Maju i njene drugare. Koja potreba? Milica. Na e-mail adresu www.oskorkosta.org nalazi se jedan od najzanimljivijih sajtova koji prave i uređuju deca, a njihova želja je da predstave školu, učenike u najboljem svetlu i da to bude mesto gde će svaki posetilac pronaći teme i stranice koje će ga zainteresovati. Simpatična je i njihova izjava da nisu štreberi i da školu vole koliko i druga deca na svetu. Za postojanje ovog sajta najviše je zaslužna Marija Gajović, učenica 7. razreda. Bilo je tu dosta zanimljivih sajtova koji su bili školskog sadržaja i recimo Zorki, tako sam ja došla na ideju da predstavim svoju školu i svoj grad najbolje što mogu na internetu. Ono što je zanimljivo, ovaj sajt je dobio i 3. nagradu na nekom takmičenju. Koja? Da, za najškolski web u organizaciji Telekoma Srbije, Ministarstvo prosvete i sporta i PC Press. Na sajtu piše da je ovo škola dobre volje. Šta to znači? Znači da su učenici mnogo dobri, da su nastavnici takođe i u osnovi je škola dobro volje. Šta najčešće pratiš na školskom sajtu? Pa, slike i bilo šta komentari. Ja mislim da je sajt stvarno fantastičan, da je Marija uložila skoro njeno svo vreme da bi napravila ovako dobar sajt i sasvim super prezentila ovu školu, najbolje moguće sve. A si posjećivo možda sajtove nekih drugih škola? Pa, trajno ja sam nekih, ali iz Beograda i ja mislim da je po naš može se nosi sa većinom. Vidjeli smo da ima dosta posetilaca na sajtu. Da li samim tim ti smatraš to svojim velikim uspehom? Da, ogromnim uspehom. Ima deo za komentare. Koje ste za sada ostavio komentare na vaš sajt? Pa, dosta ljudi, recimo, iz Novog Sada, Niša, takođe je bilo iz inostranstva, razne poruke na engleskom, ali ja nisam mogla da odgovaram. Koja poruka je na tebe ostavila najveći utisak i najviše ti znači? Poruka profesorke iz Novog Sada. Zašto? Pa zato što je pričala kako treba da istrajemo u svojoj odluci i da predstavljamo školu što brže. Sajt smo mukotrpno radili i vremenski veoma dugo. Često smo menjali sadržinu i na početku je bio jednostavniji. Za pravljanje ovog sajta, kako kažu, trebalo je dosta ljubavi i skromnog znanja. Zahvaljujući webu, i svet može da sazna da postoje vrlo talentovani učenici u osnovnoj školi Kosta Đukić iz Mladenovca.